50 godina mature je značajan jubilej, a susretom u školi obeležili su ga nekadašnji maturanti, a danas uspešni porodični i poslovni ljudi. Ovo je bila prilika da se prisete bezbrižnih školskih dana. Mnogo lepše pamtimo te dane naše generacije, čak i generacije između i posle nas i pre nas, nego što pamte to kasnije generacije, znam to iz iskustva i moja su deca već prošla tu gimnaziju. To je bilo drugačije vreme, opuštenije, bezbrižnije. Šta vam kažem, kada je to bilo 65. 6. godine. Inače, vrlo uspešna generacija, izuzetno uspešna po pitanju školovanja, po pitanju rada, karijere, normalno, ima tu i titula, ima i tu visoki funkcija, ali danas smo svi đaci. Nekadašnji maturanti rado se sećaju i svojih vrsnih profesora. Pamtim i po tome što smo za profesora imali jednu predivnu generaciju legendarnih profesora ove gimnazije, koja nas je ono izvela na put i svi su ovde, oni koji su došli, ljudi visokog obrazovanja, naučnici, po raznim kontinentima, evo moju jednu drugaricu koja je došla iz Amerike. Zbog obeležavanja mature, neki su došli čak iz Amerike i Kanade, a među njima je i Svetlana Simonović-Grin, koja je došla iz Čikaga. Volim što sam videla svoje drugove i drugarice i sa mnogima sam u kontaktu. Mi smo bili jedna grupa ovako koja se družila. Bili smo dobra deca onda, mi smo dobri sad na neki način. I eto toga se sećam, imamo dosta zajedničkih uspomena. Profesora, žao mi je što su mnogi otišli, skoro svi, ali to je tako. Na proslavi pola veka mature okupilo se 50 nekadašnjih maturanata sa željom da se opet sastanu i sledeće godine.